I pozdrav svima ljudi ovde, Kjeviks. Stvarno se izvinjavam nekim ljudima koji sam video uživo i obećao sam im da ću danas da snimam jedan challenge. Jedan vrlo lud challenge, ali ljudi, odnosno izvinite da, ja sam želeo, niste vi ni znali uopšte ću da snimam, ali taj challenge, ali sam htela vam pokažem, ja sam mnogo dobro. I jedan odličan dek, evo napravio sam Hogić, elitna goveda dek. Vidite, znači imamo, vidite, ovo mnogo je dobar, 3.6, imamo musketir ovde. Htio sam da stavim Megu Miniona, ali i da ljudi mogu da upgradam elitne barbarione na level 8 i elitne, Fire Spirit. Tako da kad budem sakopio 4000. I da vidite ljudi ovo, Giant Chest, još jedan Giant Chest sam dobio. Trolova me lik i eto. Ajmo vidjeti da, ja sam, evo sad sam ga odmah isprobao i prvo sam već pobedio. Znači, Hog je vrlo odlična karta, čekat ćemo njegov potez, da vidimo šta će on da uradi, da opolniće Wizarda, nećemo još ništa, mi da stavljamo samo jedan zep. Dobro, i evo, taman Inferno Tower. Ne, čud, nećemo za njega, evo ovde ljudi, ovde nam je potreban. Da, evo sad ovde, kako koristim Fire Spirite, ovo je bilo profesionalizam. Kao što vidite ljudi, evo sad možda nam sledeća kartica nam je elitni barbarioni. Evo da već moramo da stavimo. Evo elitni barbarioni taman da dođu. Evo ljudi, ne, neću još napraviti svoj push. Zato što trebam da ne napravo da će musketir. Ovo Jo. Ima i on Inferno Tower, moram da se pripazim za Hoga. Što Hog je vrlo osetljiv. Nije osetljiv, nego stalno napada. A ovo ljudi, hoće još jednog. Mi ćemo elitne. Dobro je, dobro, dobro, dobro. Za sad se odlično držimo. Zašto freeze? E, tako taman je izgubio za Inferno Tower. Elitnog oveda su i dalje u pokretu. Uff, kakav je ovo bio zep odličan. I to će biti, jo ljudi, za malo, vidite kakav je dek, mnogo je dobar. I nismo još, još smo u plus eliksiru, vidite, možemo stavimo Inferno Tower već. Znači da smo u plus eliksiru posle svega, koji se napravi veliki push i čekat ćemo 10 eliksira pa ćemo, e, dobro, dobro. Želo je i dobio je. Uf, musketir. Nemoj Valkiru, bre, dobro, trebaš Valkiru, ali trebaš i Hoga malo se probineš od njega. Evo ljudi, bacamo Goblin Barrel. I jo, iskoristio džabe zep. Ne, joj, za malo, za malo. Dobro, ljudi, pobedio sam ga svakako. Evo, Fire Spirit, ja znam da koristim Fire Spirit, zato koji sam genije. Tako misliš da će moći lako? Ode sve. Oh, musketeer, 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 Inferno Tower. Uff. Vidi ovaj Uff, dobro, dobro, ljudi. Evo, ljudi, pobedili smo lika level 8. Ne, ako ima lightning, nešto tako. Dobro, nema ništa takvih jakih spellova. Uff, da bi iskoristio Skarmi, ajde molim te uništi mi tower, to, nema veze. Evo ljudi, bilo bi svakako 2-1 da je. Morate da prvo taj dek, mislim napravite ga. Mnogo dobar. Ne znam sad stvarno kako sam dobio Giant Chest, ajde lik mi. Evo, friend, ajde, može. A što, Arena 6? Koliko mi je nekako tužna Arena 6. Ajmo Skarmi, ajmo Skarmi. Vidi, vidi. Puuu, kakav zep je ovo bio odličan. Musketeer, musketeer. Samo da crkne ovaj bomber. Alo, vidi ovo. A nije ovo u redu. Dobro. Ako ćemo, joj, trebao sam Inferno Tower sad ovde. Nema veze, taman će ovi da
Neće baciti ni jednu bombu, vam mislim. Neće, dobro. I šaljemo Fire Spirit usput. Joj, Giants, GG. GG Skeleton. Jo, ljudi, oh my god, to je to. Dobro, ali ovo je friendly battle. Ne znam što se radom. Ne. Tako je, elitni, pa oni su najjače kartice po meni. Onako su previše jaki. Dobro, jedan minut, 3.500 healtha, nema veze. Samo moramo da čuvamo ovaj tower kako bi pobedili. Ajmo naš push da vidimo šta će onda radi. Da li će raditi counter push, oh my god. Ljudi, to, ovo je vreme za Inferno Tower. Jo, ljudi, zakasnije sam, nema veze. Joj, ode mi tower. Ne, nije. Nije još. Brate, 124 ljudi, moramo na pohod na ovaj glavni tower, zato što... Kukulele. Masketir ovde. Izvinite što zovem masketir, zato što ne znam, zato što je tako engleski, pa zato. Joj, da li... To u balun se zaleti, ta... Joj, ljudi... Oh, oh my god, Illuminati! Opet bombe nisu dotakle tower! OMG! Ali neće njegova bomba, nećeš uspeti danas. Danas! Ćemo pobediti! Pum! Jo! Ljudi, nema veze, ostalo mu je taman. Masketir. Ne, dobro, nije otišao masketir, holy shit. Jo, vidi dve baby dragu na terenu. Ok, malo sam engles. O, ljudi, elitna goveda. Nema tu šta da se traži. Joj, taj, ajde, napadaj mi Inferno Tower, ajde. To volim. Dobro, ljudi, evo, sudden death. I mislim da ću realno pobediti. Zato što lik... Ne znam da igra. Čudim se što je Arena 6. Jo, vidi ovo. Ne, musketir, molim te. Oh my god. Bow! To. Jo, ali Giant Skeleton, uvek. Koristim ga u prvom deku, ali ovaj dek sam vam pokazao za ovu epizodu. Pa. O, ljudi, dobro. Može. Joj, vidi ovo. Pa kakav je ovo njegov push? Joj, vidi, bomber mi pravi problem. Joj. Fuck, dobro je. Ljudi, nema tu šta da radi se. Moram da bacimo elitna goveda i... I, jo, vidi ovu glupost na njegovom terenu. Eto, ta manda crkneš ovde. Ti ćeš meni masketir da diraš. Mrš, dve masketir. Joj, ode mi dve masketir. Sve ode. Joj, ljudi, ovo je takmičenje sad. Moramo skarmi ovde. Oh my god, dobro. Dobro. Dobro, ljudi, odigrat ćemo još jednom, to će biti kraj. Kako bilo. Ovo je giant chest. Nadam se da ću dobiti elektrovizar da... Da, ali malo upra... Jo, ne, ali... Cry face. Run. Što mrzim ovakve likove. Dobro da nije neki spujor. Well played. Pa jest, dobro. Samo što on meni dohvaćuje musketir s ovim. Jo, pa da li to igra? Jo. Što ne znam, sad ću. Izvinite ovako sam malo debil da sačekam za. Nećeš ti meni da pokvariš puš lagano.
ne vidi Skarmi, ali odem u tower svakako. Nema, šta je rej? Come on, Jones. Barbecue for massage. Ostalo je meni više nego njemu. Joj, izvinite, ovo je mama. Izvinite, nemojte da gledate ovo. Ljudi, izvinite. Kako mrzim ovo kad se desi. U sred klipa, ono. Ono, vi se nadate, neće niko da pozove. Kreni se, nećeš! Čigarigare. Dobre, ide elitna. I goblin barrel. Taman mi, ali uvek mi pokvari svoj push. Zato što znam da ću ja da sad postavim nešto tako dobro. E, dobro, elixir. Double elixir može. To, ja ništa ne radim. Run. Kakav je ovo bio, odlično meč. I da ljudi, ako vam se svidio dek i klip, lajkujte klip, a dek koristite. Mislim, ako ste Arena 8, koristite, na primjer, Ice Spirita umjesto Fire Spirita. Ili ako imate Ice Golema, onda koristite umjesto Zepa. Ako ste Arena 8 ili neka veća arena. I eto, to je to. Ako vam se svidio klip, like, sub i koristite deck.